Opet nam se vraća lepo vreme. Oblačno i ponegde kišovito prema prognozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda biće još danas, a temperatura neće prelaziti 21. podeljak Celzijusove skale. Od petka do nedelje jutra će biti hladna, a u nižim predelima ponegde je mogući slab prizemni mraz i magla, ali će zato preko dana biti sunčano vreme uz porast temperature. Već od nedelje, prema rečima meteorologa, preko dana nas očekuju temperature i preko 25 stepeni, a ponegde i do 30. Goran Mihajlović iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda potvrđuje da ćemo u toplom vremenu ponovo uživati početkom sledeće sedmice i da za sada nema najave ni ekstremno kišovitog ni hladnog vremena. Jesen stiže u ponedeljak, 23. septembra, i bit će to topla jesen sa odstupanjem temperature od 1 stepen, rekao je Mihajlović. On je istakao da se očekuju 20 do 22 dana sa maksimalnom temperaturom od 25 stepeni. Zatim, početkom oktobra, prvih desetak dana, uvek imamo period suvog vremena, Miholjsko leto. To je, prema rečima Mihajlovića, klimatska karakteristika našeg područja dokazana i radovima. Očekuje se nešto povoljnija biometeorološka situacija za većinu hronično obolelih. Nervno-labilne osobe i cerebrovaskularni bolesnici mogu osjetiti izražene tegobe tokom dana. Kod osjetljivih osoba mogući su glavobolja i pospanost. Neophodan je povećan oprez u saobraćaju.